Dobar dan, poštovani gledaoci. Želim vam dobrodošlicu u najnovije izdanje vaše omiljene emisije o poznatima WhatsApp. Gde su poznati, šta su radili i koga je zabeležilo oštro oko naše kamere, gledamo u nastavku. Od kada je njen suprug prešao da igra u Grčku, Katarina Grujić živi na relaciji Beograd-Atina. Petkom i subotom nastupa, a ponedeljkom leti sa ćerkicom Katijom kako bi vreme provodila sa porodicom. A uskoro očekuju nas i nove pesme, a zatim i album. Kako sad smo, pošto malo manje ima obaveza nego što je bio novembar i decembar, bilo je, po 7 dana se radilo u nedelji, sad sam ono smanjila nastup i 2 puta nedeljno radim, što meni svakako odgovara. Svaki ponedeljak sad idemo u Atinu sa Ketikom, Marka i Verni, da mi je to tako olakšanje, da mi je prelepo. Pravi trenutak sada da možemo da budemo onako kako smo nekada bili pre. Ali možeš da zamisliš treba da živiš tamo, da se predstaviš? Naravno da mogu, naravno, ali ja moram onda svaki vikend da se vraćam ponovo u Beograd i da nastupam, to je malo teže, pogotovo maltretiranje za dete, naravno. Mislim, i ovako je, dođeš 2 sata rani na aerodrom, 2 sata avion, pa dok stigneš u stan, tako da i to je maltretiranje, ali ovo već svaki ponedeljak i petak nazad, pa opet ponedeljak, već bilo previše. A propos svega toga, koliko si organizovana generalno u životu? Previše, veruj mi, previše, iako sam trenutno sama i neko Marko i ja smo navikli od početka da se ne razdvajamo i od kad sam se porodila, on je uvek tu meni prva pomoć, naravno, ali sad sam prosto sama i kad mi treba pomoć moram zovem dadilju ili moj roditelj ili njegove roditelji, naravno uvek prisutnu pomoć, naravno, ali nije više to kao pre. Ipak mi mnogo fali, ne samo za pomoći, nego prosto meni jako fali. Mnogo se neće pisalo o tvojom zdravstvenom stanju, kako se sad izgledaš, super, jesi li opravo? Pravo ti kažem, pre 2 nedelje sam baš bila katastrofa i završila sam i u bolnici i početak od bolje pluća. Baš su bile neke ozbiljne stvari, postavljeno dole kad sam se vratila. Za sada je sve kako treba, ali nadam se da se više neće ponavljati. Na leto je zapravo bila duetska pesma sa Fatmirom Sulejmanom. Tako je. I sad sa Ognjenom Mamičićem. Da. Kako ste došli ponovno da ponovno... Znaš kako, Ognjen, ja kad su izbacili prvu pesmu Vino po vino, stvarno veliki bum napravila ta pesma i opet me pozvao, ajmo ponovno da uradimo, rekao, naravno. I pustio mi je pesmu, isti čovjek koji su mi prepevali Vino po vino, isti, samo nova pesma. I Ognjen ovako sedi 5 minuta, napisao ovako tekst. Kažu, to, ajde, mi smo snimali bukvalno 10 minuta u studiju, tako da nisam očekivala da će se ovoliko dobro zapratiti i da će dobro da prođe i drago mi, jer nekako sad smo dokazali da smo mogli ja stvarno tandem što se tiče pevanja. A kad bismo mogli da očekujemo neki ženski duet i koja bi ta pevačica bila po tvom izboru? Apsolutno, moja kuma Dragana Čekić, mi već 2 godine tražimo duet koji ne možemo da nađemo. Ja se nadam da ćemo naći odgovarajuću pesmu za nas. Ali trenutno sam radim na albumu i snimala sam 4 pesme, čekam još 4 pesme, spot treba da snimam sledeće nedelje. Svaki dan dobijam mnogo poruka od svoje publike i fanova, kada će album. Album sam planirala u maju, mnogo je to kasno. Dugo nisam izbacila nešto i mislim, odlučila sam se da za manje od mesec dana izlazi prva pesma sa albuma. Pa nije za sve, ne, između zaljubljenih. A kako će da bude zapravo ta pesma? Jako brzo je ono što je moja publika navikla od mene, to jest moje žene, osjetička za muškarca. Na koji način si ih birala te 4 što si snimila? Šta te je pomerilo? Mislim da su one birale mene. Nekako, ljudi koji su me pozvali, to je Radra Kazov i Marko Drežak, koji su radili 4 pesme, oni su to napravili, videli mene u tim pesama, tako da, kad sam ja čula, znala sam da je to, tako da, eto, vidjet ćemo, uskoro izlazi,
Evo, pomenuli smo već bliži se dan zaljubljenih, 14. februara. Da li to tebi, da li imaš, da li se vezuš za te datume ili ti je prosto dan kao i svaki drugi? Pa ne, pa mislim kao i svaki drugi, ali je lepo obeležiti taj praznik i prosto toliko godina svi slavimo taj praznik, tako da je lepo proslaviti ponovno, naravno kad imaš partnera pored sebe. Niste polomili ništa, to je vidno. Da li radiš se generalno za te praznike 8. marata? Ne radim nikada za Božić i za Uskrs i za svoju slavu. A ovo sa ostalo? Pa nisto biti neki. Da li si ispratila možda Beoviziju, te pesme koje su prijavljene? Nisam, nažalost nisam. Nisam stigla. Nismo ni videla toliko marketički da je nešto bilo ispraćeno, jer nemam ni vremena, iskreno vam kažem, meni je kući ko zna to upaljeno samo crtači, neke pesmice i verujem da nikada ne puštam ništa na YouTube-u, ali evo mi domaći zadatak da preslušam. Apropo toga, sama si sa Katjom u Beogradu, da li više vremena provodite u svojoj porodičnoj kući? Pa da, više. Ona preko dana bude u vrtiću, dok je u vrtiću ja legam da spavam ponovo, jer se budi po celu noći. Celu noć se budi i onda kad ja ostavim u vrtiću, ja spavam 2-3 sata, pa se probudim i ode po njoj. Smo cijel dan zajedno, nekako loše bilo vreme i mnogo virusa i mnogo bolesti i svega. Ne volim da je baš vodim u... Velike gužve. Velike gužve, ali ne volim u igronice, zato što znam da, mislim, i vrtić zna da bude... Igravnica mini. Naravno, da kažemo kao, ajde, kao leglo virusa, da kažemo i to, i deca su bolesne i sve to, ali nekako ide u vrtić gde stvarno roditelji su jako bazrivi i ne šalju deca da su bolesni, tako da nije se nešto razboljevalo uopšte u vrtiću, ali ipak igronica, tržni centar i sve to sad kad je loše vreme, izbegava. Kad bude lepo, izađemo naravno napolje, ali uglavnom smo kući. Da li možda Katja osjeća tatino odsustvo ili kako realno? Da, jako osjeća, jer svaki put kada sletimo u Atinu, kada se on dočeka, ona bukvalno trči, vrišti, tata u zagrlje, ne pušta ga 10 minuta. Znam da je fali, iako sam i 26 časa na telefonu, na videopozivu, ali nije to isto. I prosto kada ga vidi, stvarno se jako razneži i raslužim se i ja, znam koliko nju fali. A sada prelazimo na deo kada ćemo pogledati šta su to poznati objavili na svojim socijalnim mrežama. Maja i Alen Haldrović su pravi pokazatelj da jedan reality par može da opstane. I ne samo to, reklo bi se da se vole više nego ikad. Oni su se venčali i dobili dvoje dece, a Maja već ima sina iz prethodne veze koji je naravno sa njim. Par svakodnevno izbacuje fotografije sa putovanja, noćnih izlazaka, a ovi kadrovi su zabeleženi na Zlatiboru. Glumica Anđela Jovanović, ćerka poznatog glumačkog para Branke Pujić i Dragana Jovanovića, trenutno uživa na Medenom mestu. Podsećanja radi, Anđela se udala prošle godine za atletičara Mihajla Dudaša. Sa svojim suprugom otputovala je na Tajland. Na fotografijama, pored prelepih plaža, pažnju je privukla glumica koja izgleda fenomenalno. Naslednica legendarnog Džeja, Marija Ramadanovski, objavila je prelep snimak. Po prvi put će postati majka, a vest da nosi devojčicu podelila je javno. Nakon velikog uspeha filma o životu njenog oca, Marija ima još jedan razlog za slavu. Da se prisetimo, Marija se udala prošle godine za svog izabranika Stefana Davidovića, a po reakciji na snimku rekli bismo da je baš devojčicu i priželjkivala. Pa čestitam! Veljko Ražnatović pokazao je svojim pratiocima kako provodi jedan lep dan sa svojom porodicom. Sa suprugom Bogdanom, koja prelepo izgleda i tokom treće trudnoće, sinom Željkom i rođacima posetio je Beogradski zoološki vrt. Kako Veljko i Bogdana više vremena provode u Titelu, ovih dana možemo vidjeti da su u prestolici i da se trude da provedu što više vremena sa dečacima. Ko ne prepoznaje, u pitanju su sinovi Veljkove tetke Lidije. Nakon dve godine tišine, muzički dvojac In Vivo vratio se na velika vrata. Tri nove pesme, od kojih je jedna sa pevačicom Emom Radujko. A momci su se prisetili svojih početaka i kakve stajlinge su tada nosili.
Sora, boj, nebo iznad Belograda, od umora i puta njemu pada glava, i život teče tiho kao hladna Sava, ona ovog jutra s neki... Zdravo, momci, evo nas u jednom studiju, vi ste pre par dana izbacili dve nove pesme, rekli ste prvi put saradnja upravo sa ovim, da kažem, studijom. Jeste. Sa 7 Sky produkcijom. Tako je. Koja nam je jako, jako draga iz razloga što su dragi ljudi deo nje. Imamo sjajan početak saradnje, tako da su to dve nove pesme. Jedna je sa Emom Radujko, Bang Bang, druga pesma je Nimfo, koja je naša solo pesma. Da, poslušala sam i obe su onako brze pesme, stvarno su jako dobre. Vi ste i poznati negde po tim bržim pesmama, rekla bih. Duet sa Emom Radujko, kako je došlo do toga? Pa imamo zajedničku menadžer. Da, na prvom mestu. Da. A drugo što je... Devojka, mlada, talentovana i velika nada naše estrade, tako da bilo nam je zadovoljstvo da sarađujemo sa njom. Apsolutno. Komentari su da je Ema prvi put obučena u spotu. Aha. Da li je to možda vaša sugestija ili prosto samo od sebe došlo? Pa ne, prosto se taj styling najviše uklapa u celu priču spota, tako da... Najviše išao u spotu. Ne znam, ma mislim ti komentari su... To da treba zanemarivati, ono, apsolutno, ljudi potpuno pogrešne stvari gledaju i kod svih izvođača, apsolutno primećuju nešto što je apsolutno najmanje bitno. Ona je stvarno veliki budući izvođač, tako da vidjet će ljudi šta se može uraditi, tako da to kako se oblače je najmanje bitno, stvarno, mislim, pesme koje ima i koje će imati su ono što je vrednost njene buduće karijere. Kad smo već kod stylinga, odnosno oblačenja, vi ste jako dobro obučeni, rekla bih uvek. Da li imate nekoga ko vam pomaže ili? Ma, mislim, pa ne znam, izbrazirali smo se kroz godinu, već znamo šta nam najviše odgovara, šta kome najbolje stoji, tako da imamo neki stil koji gradimo godinama, nije to sad ništa specijalno. Doduše, kad pogledate početke naše karijere, drastično se poboljšalo, i hvala tebi što si primetila. To bi bilo strava, neko da napravi emisiju bez zezanja, znaš, ko je duže na estradi, onako, slike od rani. Vrate mi, ja kad vidim kako smo mi oblačeni, to je... Pa bukvalno smo obrnuli, znači mi kao klinci smo se oblačili starije nego sad kad smo stariji. Tad je bilo normalno. Bilo je sasvim normalno, nosiš sako na nastupu, nema šanse da ti izađeš pred publiku da nisu sakovi. Da, i drugačije vreme je isto bilo. Ja se sećam, ja sam baš bio ispred vremena u jednom momentu 2006. kad sam u jednom klubu došao u trenerci. Mislim, zato što meni to bilo cool da ja dođem u trenerci, onda mi je rekao menadžer lokala kao, brate, molim te, nemoj više nikad da si došao u trenerci. To je nepoštovanje prema publici. Veliko, brate, ali to je, znaš, hip-hop faza na ovo, ono, nemoj, molim te, sako. Tad je bilo drugačije, danas možda dođeš u šortu opušteno. Da. Kad smo već kod publike, sigurna sam da je 90% vaše publike ženska publika, sigurna sam na nastupima, pa da li se dešava da vam prilaze nakon nastupa, tokom nastupa, šalju neke signale? Pa da, to je normalno. Da, mislim, normalna stvar, i pevačima i pevačicama se dešavaju iste stvari na nastupima, tako da sve je okej u granicama normale, samo da ne bude nekih incidenata, a hvala Bogu, na našim nastupima su ljudi baš lepo raspoloženi. A da li odolevate tim, da kažem, malim signalima ili ste nekada izašli možda na piće sa devojkom koja je vaš fan ili slušala vas iz publike? Ja dok sam bio solo, nisam odolevao. Kada više nisam solo, naravno da odolevam. Mislim, svačeg je bilo, karijera nam traje preko 15 godina, tako da pogotovo kad smo bili mlađi, svačeg je. Sve o svoje vreme. Rekli ste da najviše nastupate Slovenija, Hrvatska, ali tako to je negde vaše područje? Pa jeste, pa pogotovo ti naši brzi hitovi kao Gazda, Gazda, Tu, Moje leto su najbolje, mislim, generalno svi ih znaju po celoj Evropi, ali publika nas je najbolje prihvatila u Hrvatskoj i Sloveniji. Tako da možda nekih 70% svirki u toku cijele godine odradimo tamo. Ono što bi voljeli da se možda promeni je da imamo više nastupa u Srbiji, ali jednostavno popunimo sve nastupe unapred u Hrvatskoj i Sloveniji i ne preostane nam ništa. U Beogradu smo jako retko, recimo, na našu žalost, a odavde smo, to je naš grad. Eto, to smo predstavili u prethodnoj pesmi koja je izašla pre ove dve, Pet solitera. To je baš pesma o našem odrastanju i našem kraju i ljudima iz našeg kraja. Eto, priča onako autobiografska, ne preterano komercijalna, ko ne može baš da se prihvati širem auditorijumu, ali mi smo predstavili.
Ja kad pomenem In Vivo, meni je prva asocijacija pesma Tu Tu Tu. Da li je to vaša lična karta? Jeste, definitivno. To je prva pesma i... Prvo po mužu. Da, i prva i posljednja pesma. Da, da. Stvarno je pesma koja dugo, dugo već traje i ja to življava svaka neka nova generacija koja dođe i neko zavoli tu pesmu. I, a mislim, posljednje što nikad pomisli da će to da bude toliki hit, da će toliko godina trajati, ali... Pa bukvalno nam je prva pesma i najmanje što smo očekivali da će da postigne i pola ovog uspeha, evo posle tolikih silnih godina i pesma se onako bukvalno reciklirala, ove nove generacije su je ponovo živele i bukvalno gdje god da odemo po 3-4 puta za večer. Mislim, ono što je definitivno da nije postala hit, mi se možda ne bi ni bavili muzikom, jer mi smo to bukvalno radili iz zezanja, kao je problem. Da nije prošlo, yes. Mislim, nikad se ne bi ni bavili muzikom sigurno. Ona je jednostavno pokrenula sve. Pa ne, nismo imali te ambicije. Kao moramo budemo sad da bi bili uporni da. Sad kao već ono kao pet pesama ne prođi ti si dalje boriš, nismo patili od toga uopšte. Nismo ni želeli, mislim, nešto specijalno se bavimo muzikom, nego kao zezali se, ma, bukvalno. Pa sudbina. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji. Toliko za današnje izdanje emisije Voca. Mi se vidimo i sutra u isto vreme i na isto mesto. Vi naravno ostanite uz program Red televizije. Ja vam želim prijatan dan. Doviđenja.